sad idemo u Sjenicu. Tamošnji dom zdravlja dobio je novo sanitetsko vozilo od strane nadležnog ministarstva Vlade Srbije. Projekat za dobijanje novog sanitetskog vozila uspešno je realizovan za Sjenički dom zdravlja. Ovo je peto novo vozilo donirano od strane nadležnog ministarstva Vlade Republike Srbije. U ovoj zdravstvenoj ustanovi ne kriju zadovoljstvo na razumevanje ministra zdravlja. Ministarstvo zdravlja i resorni ministar gospodin Zlatibor Lončar misle na sve krajeve Republike Srbije i da svima pomažu onoliko koliko se može u ovo vreme. Mnogo me će značiti ovo auto za prebacivanje putnika. Kakva je oprema? Pa kako neće značiti, s obzirom da znamo da svakodnevno naša vozila transportuju put zdravstvenog centra Užice ili kliničkog centra Beograd, zdravstveni centar Novi Pazar, u mnogome će poboljšati jer komfor pacijenata je kod nas i pružanje zdravstvene zaštite na prvom nivou. Oprema je, znači ono sve u skladu sa principima znači Evropske unije, vozilo je po svim standardima, sve što jedno sanitetsko vozilo treba da ima, ima u tom vozilu. Od defibrilatora, kiseonika, merača, pritiska, temperature, znači aspiratora, sve ono što jedno vozilo treba da ima u sebi, ima. Najbolje bi bilo da se ono najmanje koristi. Pa znate kako, svi poželimo da se što manje koristi, ali ono što je najbolje i što je najbitnije jeste da se radi o novom sanitetskom vozilu koje je došlo sa 0,0 km od doma zdravlja Sjenice. Treba istaći da su domu zdravlja Sjenice velike donacije pristigle i od strane dijaspore, ljudi koji rade daleko od svog rodnog kraja. Isti su donirali više od 10 sanitetskih vozila.